Prvo poluvreme, ja bih rekao da se... Ma znam sve, sramotno izdanje, mi smo izgoreli u Kraljevu, dobili smo jako bitnu tehnicu, to je bodi za ovaj opstanak. Došli smo ovde dan pre, hteli smo da budemo odmani, znali smo da je ovo jako bitna utakmica za opstanak. Nismo uspjeli pilot Kraljeva majstva na utakmicu, doktorski svaki čast. Ovo isto da kažem, ovako prvo poluvreme kako smo odigrali, nisam video skoro. Da, svaki čast. Zaista ne moraju da brinu oko opstanka, igraju fenomenalno i čestitke od srca, zaista. Kad vi to kažete, i vama sa srećom.